Zdravo svima, ja sam Olivia, sa nam tu Helena. I danas imamo Q&A. I znači vi ste nam napisali pitanje na Instagramu, na mom storiju i Helenom storiju. Zapratite nas na Instagramu. I moji videi se daže svake nedelje u 2, Helenin. Svake subote u 10 sati na Miličinu, i na mom kanalu. Pa, možda ti prvo pitanje. Koja vam je omiljeno godišnje doba? Leto. Leto. Leto ono, bude toplo, može se nositi šorca, zima, onako, volim zimu i sve ono grudvanje, bude onako šugavo vreme. Ja volim leto zato što sam se tad rodila i nekako mi je to lepo vreme, onako možete dići na bazen da se osvežite, baš vam je super. Da pijete limunadu. Da, ili neki sok, bilo koji, i baš sam sad pripremala šta u ormaru. Možeš ti imaš video? Priprema za leto. Ili neki drugi? Možda u junu. Dimo, pitanje broj 2. Koliko imate godina? 5,5. Imam 10 godina, 29. jula će da napunim 11. Ja imam 5,5, idem u treći razred. Šalim se, imam 13 godina. Treće pitanje, šta radite? Snimamo video. Tako je. I vi isto, napravite neku zanimaciju dok ste u kućnom karantinu. Omiljena boja. Moja omiljena boja je zelena. Moja je... Zato što posjeća na leto i tad ima trava i baš je lepo sve. A je morska plava zato što nekako mi je to lepa boja. Morska plava. Morska plava. Šta ja mislim? Šašava plava. Pa možda to postoji. Crna, crna rupa. A znaš da postoji boja galaksije? Wow. Ljubičasta. Puno boja. Puno boja postoji. Šalim. Četvrto pitanje, šta te nervira kod Helene i šta nju nervira kod tebe? Ti prva. Ok, mene nervira kad, na primjer, Bogdan me ovako pipka i onda... I onda ja mu kažem nemoj i on ovako još nastavi da me pipka i ja kažem nemoj. I mene to toliko iznervira, moram da mu pričam milion puta da prestane nešto da radi u tom trenutku. A mene nervira isto to kad uradim? I on Helena kaže, Bogdane, nemoj! I ja kažem, dobro, on kaže, 100 puta ti kažem! I onda dođe moja mama i kaže, Bogdane, idi u sobu, razvojite se na pola sata. I onda, Helena mi svako rugao, istina. Ona je cvečka. Šesto pitanje, da li se plašite od korone? Ne, plašim se da se ne zarazi neko drugi. Neki stari, neki dede i babe. Pa ja se ne plašim korone. Mada... Ne. Da li znate da je imao korona cirkus? To mi je rekao deda. I bili su najbolji, ovdje su bili. U Kruševcu, valjda. Ili po cijeloj Srbiji. Ne znam. Nema veze. Gdje ste za vreme ovog virusa? Napolju. Igramo se. U kući smo, normalno. Kao i si... Vama je dosadno. Vama je dosadno, ja bukvalno... Samo učim... Učim. Gledam mobilni... I snimaš video? I snima video, da. Ali to je za animaciju. Jedem, ručam i juče sam napravila kolač. Kok? Kok. Gledajte na kuvaj uživo link u opisu ako ćete na kuvati kao moja mama. Koga više voliš, Milicu ili Helenu? A Helena, koga više voli, Milicu ili mene? Ja više volim Helenu, zato što je ona moja sestra. I Milica ti je sestra. Da, ali ti si zanimljivija, Milica samo ona spava po cijelo dan i dosadno. Pa da, ja više volim Bogdana i ako niste gledali Kako proživjeti brat i sestru sve delove, nagledat ćete se komedije u prvom delu dosta. Ja sam pre neki dan gledala i setila sam se tih trenutaka i bilo mi je baš zanimljivo dok sam to snimala, tako da i više volim Bogdana baš iz tog razloga, a i... Ćao Milice, šta radiš? Javi se sa svoje fanove, kaži mi čao. Ona se sad probudila. Helena kad je bila mala, Milica je mnogo spavala, ona je rekla... Znaš, ajde kaži. Šta? Kad Milica je spavala 100 godina, i onda je Helena rekla, Milica je uspavana lepotica. Da. Koji je vaš omiljeni crtani film? Sundjer Bobi, Kung Fu Panda. A moj omiljeni crtani film... Pa, ne znam, imam ih previše. Jedan.
Jedan. Ili dva. Nekom. Ajde, recimo, volim da gledam Alvin i Veverici i Kuću Vuka. Eto, prilike. Šta je više volite? Nike ili Adidas? Nike. Adidas. Mislim, ja volim više Adidas. Ja volim više Nike. Da li ste tužni zbog ove situacije? Pa, ja sam nekako i sreća što ne idemo u školu, ali ima dosadno. Nije, nismo tužni. Dosadno nam je. Samo nam je dosadno, da, onako. A sreća sam što je raspust, ono, mislim, nije raspust, nego se prekida škola do septembra. To jest, možemo da izlazimo kad prestane vanredno stanje. Da li jedva čekaš da dobiješ silnu pay button? Na koga sad mislim, na Helenu ili mene? Ja jedva čekam. Samo mi fali ja još... Ja isto, meni fali 20.000. Meni 70.000! A dobro. I, možda... Zapravo ne znam ni koliko, nisam programavala svoj YouTube kanal, ali znam da još nemam 100.000, ali uskoro ćemo. Kako će izgledati tvoji duksevi za Helen? Pa, to je tajna, ako želite da saznate. Čarobna i bajna. Ako želite da saznate, onda se subscribe-ite da bi stigli što brže... I na moj kanal! Što brže, da, obavezno. Što brže do 100.000 subscribera, da stignu Helena Squad duksevi. Više nema Helena Squad majica, ali stići će duksevi ubrzo. Dok stignu duksevi, doći će leto. Onda će napravimo Helena Squad šorcevi. Možda. Da li će se da dođete u Kruševac? Mi živimo u Kruševcu. Verovatno oni koji... Napišite u komentarima gdje hoćete da napravimo meetup. Helena, ja i Milica. Da napravimo cirkus. Čim prođe ovo vanredno sra. I zadnje pitanje. Koje vam je omiljeno jelo? Špagete. Ako niste gledali moj video, ko me bolje poznaje, saznat ćete da ja nemam omiljeno jelo. Ja samo volim skoro sva jela. Ti voliš da klopaš, podiguješ i mljackaš, srčeš, gustiraš, tamaniš i hasaš, njupaš, dereš, krkaš, degustiraš. I to je bilo sve. Tako da. Zašto ti uvijek pocipaš papir nego svoji pitanja? Ne znam. Ili? Ne zvi si ni jedan gledaš sam isto pocipao. Da. Kad dobijem silnoj prije batlju, dobijem se silnoj prije batlju. Puff. Na dva dijela. Šam se. Stigao sam do goznog play buttona, puf, uzmeš čekićem, bam, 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 silver, i onda posle dalje, i dalje, i dalje, i dalje, i dalje. Ako vam se svidio video, lajkujte ga, subscribe-ujte se na Helenin, moj i Milićin kanal, ono trenutno nije tu, ali mi se vidimo u sljedećem klipu, poj! Poj, poj!